Moram da kažem na mjesto. Ajde, kaži. Znači, na mjesto pozivu. Ajde, brate. Ljudi su nervozni. Ajde ti to da reći. Spremni! Pozor! Start! Jesi, jesi, start. Ovo je ozbiljno, znači. Ajde, ajde. Ti znaš kuda. Ja ću da ovi svi znaju. Ovo je tri znaju, ti jedini ne znaš. Da, uglavnom ćemo tamo pored ovaj. Sad idemo levo sad. Da, pored čaki stavljaju. Da, i ovu da, izađem. Aha, tu pa onda još jedan. Kamer. Cijelo ljeto u 10. Pa ne, nešto pomerit ćemo na 9. Kada zvuk, pa da, kada budu učinjeni. Pa da. Ipak dođete na čast Liga. Znači, ipak si stigao da dođeš, a? Pa da, znaš, ovaj, malo ću se organizovati, ne trebam dajem instrukcije matematike. Aha. A to će biti još ovaj mjesec. Da, da. Pa ćemo onda... Ja sam ukapirao da nećeš doći, znaš. Ne, ne, neću doći na roštilje. A, okej, okay, okej. Okay. Žao mi je roštilje. Ma ne, vezu, bit će. Da. Pravit ćemo. Znači sad tamo i onda okay. Ideš prema ovamo. I onda prema šakštima da... i ukosa, okej. Okay. Da, da, da. Slazi, ali... Ajmo, devojke, ajmo, cure. Ćao, čao, otkud vi? Ja. Možeš.